E sad je krenulo, sad samo, eto drži. E, zdravo druže. Reci. Kako si? Evo, dobro. Evo i ja isto. Evo baš, ono, za te parove i to što me teraju i to. Šta ti misliš o tome? Ja mislim da tebi nije tamo mjesto. Ja mislim da oni mene hoće narod, da misli da sam ja budala, da oni u stvari ubace me tu arenu, da bi oni ajkule bile, kako kaže, da me napadnu, jer ja sam jedan. Ja bi volio, Baja mi predložio da i on dođe sa mnom, znači ja i on, znači tamo na ono, i onda tek da ja uđem. Znači on me brani, znači ako me neko dira, Baja je tu, znači i on me uvijek branio. Znači jedino ja i on da uđemo i da ih rasturimo. Jer ako ja odem sam, ja ću biti ono isceđen. Znači... Zato što će narod tebi da se smeje umjesto da se smeje onim mentolima koji su tamo u stvari pušikure, jebiga i prodani likovi za keš. A kao da dignem rating, kakav rating? Nego da mene smeju, da narod misli da oni napravili mene budalu. Ili... Pa ne, narod je budala, o tome se radi. Oni će se smijati tebi zato što tebe neće skapirati, nego kapiraju ove jeftine likove koji se kupuju na ulici, otprilike na kilo. To je neko moje mišljenje, razumeš? Razumeš, to je većina naroda i u tom fazonu. I šta, nudili mi 40.000 dinara, 400 evra za mjesec dana, znači dva mjeseca, 200 evra, ja im kažem... Ma kakvi, ne dolazi u obzir. A i ne bi mogao da budem konstantno tamo. Znači ja vodim svoj život, imam svoj... Imaš svoj život, znači nisi kao oni što su tamo, koji nemaju svoje živote, većina njih, nego će ono, da idem, ono i ovako me ništa ne čeka kod kuće nemam ništa, pa idem za neku kintu nešto da uradim, šta god, razumeš, i to je to. Zato, ja... moj predlog je da ne ideš tamo. Pa neću, ja i neću da idem, jer ja nisam deo te priče, mislim. Tako je. Ja nisam deo tog nekog lažnog sjaja, mislim. Jeftin sjaj koji posmatra velika većina ove Srbije i koja posle odlazi tamo negdje da glasa tamo za nekoga i onda taj neko odlučuje tamo nešto, razumiješ? To je neko moje mišljenje. A ja hoću da, primjer, kad bi mogli da mi daju na Happy u emisiju autorsku, da ću ja da pričam, znači svoje. Da. I ko te gleda, gledate, ko te ne gleda, brate, koga je? Nije, nego hoću da kažem da nisam jeftin. Tako je. Da nisam prostitutka, da nisam... A to je, znači... Bruka, ta cifra koju ste vi ponudili je katastrofa, po mom mišljenju. Pa jeste, svi mi kažu, i Baja mi kaže, kakva je to para, mislim, šta je to? To je ništa, znači, toliko bi ti ja platio da sediš da ne radiš ništa. Ma hoće zube da mi srede, ali cena je da uđem tamo dva mjeseca sa onim kretenima tamo, da me iscede. Nisu na tvom nivou. Znači, nisu. Pa nisu. Samo bi me pa ono... Ali narod to ne vidi, narod to ne zna. Ja imam svoj život, svoje ono, a oni... nemaju svoje živote. Pa nemaju, čim su tamo, čim su se prodali za tu kintu, da izigravaju tamo šta god, nemaju, upravo se, slažem se. Jer ja moram, imam i idem na pijacu, radim, plaćam račune, znači, ja sam ozbiljan. Ja nikad njima kažem ovo ono, da imam barem ženu, pa da mi čuva kuću, onda bi drugačije bilo. A ja sam ozbiljan, ne mogu ja sad idem tamo da zapostavim neke stvari koje... Razumeš, jer... Kao što oni mogu da zapostave to što nemaju. Ne mogu, ja idem u tu narodnu kuhinju, ručak, dobijam svaki dan kuvano jelo. I ima svoj život. Ima svoj život. Tako je. A oni misle da ja ne mogu da se snađem, da ja od Happy-a, da ja tražim pare, razumeš. A ja sam dovoljno sposoban. Ne fali ti ništa. Ne fali mi ništa. Tako je. Dižem tamo one hranu, piletinu, ovo ono, gajbe, radim. Daj mi koliko mi daju, ali ja sam zadovoljan. Srećan. I ja sam, ja kad izađem među narod, ja sam srećan. Meni to dovoljno. Tako je. I neću se zatvorim u kutiju, a oni kažu nije to kutija. Pa čim ti je ograničenje... Ugovor. Ugovorom, ono kao... A koje pravo ima bilo ko vlasnik televizije ili niko pod ugovorom da te neko drži proti tvoje volje? Meni to glupo. Naravno. Treba bude ugovor... I za koje pare? Za 400 evra? Da. A ja hoću da dođem... Samota. Da ja dođem kad ja hoću. Da budem na sat vremena, dva, razumeš? Da. Znači da budem za vikend, da dođem, ono... Samo što to društvo... Strašno. Užasno. To je katastrofa. Jeftino. Ne treba biti... Ja ne želim da budem, ono...
kako kaže, diler droge, narkoman, prostitutka, da kaleta gledaju kao da, ali znaju me kakav sam pošten i... Tvoj rejting je suviše velik da bi tamo učestvao, po mom mišljenju. Pa jeste. Pa to. Zašto me traži đavo tamo gde mu nije mesto? Što me ne ostavi na miru. Đavole crni, zašto me ne ostaviš na miru? Evo ti kurac. Evo ti Turčina za vreme Turčina, brale. 500 godina su jebali Turčina. Neću đavo da me jebe sada u 2015. i na Happy televiziji. Uzmite se vi, stavite kondom na glavu pa neka vas jebu svi. A mene nećete jer nisam ja tako jeftin. Mene narod voli tako kakav jesam i meni to dovoljno. Tako je. Moja arena je moj život i ja živim kako ja mogu i moram. I vi ako hoćete, kliknite na YouTube, ako nećete, vi nemojte. Znači, ali ima ko hoće. Jedi voće i povrće, brale. Šta si rekao, koga da pozdravim? Melissa Ford. Melissa Ford. Pozdravljamo. Pozdravljamo Melissa Ford. Drugaricu moju. Drugaricu. Odakle, iz kog kraja? Ona je trenutno tamo, negde preko Bare, ali... Ne, preko Baruštine, brale. Preko Baruštine. Skočila je preko Bare, da nam decu neki ne kvare. Mislim, a narod me voli, to znam, a deca najviše, omladina. Pozdrav za omladinu i klikćite tamo za YouTube. I Melissa Ford. I Melissa Ford. Tako pozdrav. Je. I za pozdrav. Tebe, i za tebe, druže. Pozdrav. Pozdrav.